dobrodošli u novi video. Ivo Car sa vama i Tića sa vama i Stefi sa vama. Tema naših današnjih videa su pilići koje smo nedavno dobili. Tićo, koliko dugo pilići se nalaze u jajetu? 21 dan. Tako je. Da li se sreća što smo dobili naše nove piliće? Da. Šta ćeš da radiš sa njima? Da ih mazim. I da se igraš sa njima? Da. Oni će jednog dana kada budu porasli da postanu velike kokoške i veliki pevci. Da. Tata, ali naše koke su crcini. Da, naše kokoške nisu klasične kokoške, već su crcinke, takozvana ta drugačija rasa kokošaka. Malo su sitnije nego ostale krupne kokoške. Ko je tata od naših malih pilića? Pevac! Da, naš pevac je njihov tata. Da. On će da ih čuva Tako je. On će da ih čuva kada oni budu malo odrasli, a sada ko se brine o njima dok su mali? Mama! Njihova mama, tako je. Ste vidjeli kako je ona oprezna kada mi dolazimo da ih pogledamo, uopšte nam ne dozvoljava da im priđemo. Da. Ljudi, u narednim minutima vidjet ćete naše male piliće, našu kočku i našeg petla. Nadam se da će vam se naš današnji video svidjeti. Mama, tata, pila je, vidiš? Gdje je? Ispod nje. Ispod nje? Vidiš? Pogledaj kako uživaju ispod njihove mame. Da. Deco, šta je to? Guste da uđenja. Kako je, tata, može on brže? Nemoj da ga dirate. Jer može on brže? Ne može brže da hoda. Zašto? I rozdravan. Nije, ali ne smije da ga dirate. Što? Zato što i on voli da živi, ne smije da ga mučimo. Deco, Molim. jel želite da vidite male piliće? Da. Sačekajte, moramo biti vrlo tihi i vrlo oprezni da se kvočka ne naljuti na nas. Da. Evo sad ću ja da otvorim ovako, brate. Čekaj da uđe. Ja, čekaj da uđe. Čekaj, ja ću da uđe. Ne smijete da je dirate. Mama, pila! Stefi, gdje je pile malo? Evo je. Tata, pogledaj ih. Jaj, kako su mali. Ali ti će ne smiješ da ih stižeš. Kvočka će se naljutiti. Kako mali. Kako se Jaj, gica? kojesnica. Tata! Kako su lijepi. Da, pogledaj kako slatko pijuću. Daj meni jednog. Pusti puno. Nevroto kako su mali, stvarno svi u šaku. Da. Oni kada dođu na svijet moraju odmah da jedu, znate? Da. Nisu kao recimo mali prasići ili kao mali jagnjići koji može da coki kod njihovih mama, nego oni moraju odmah hranu da dobiju. Da, tata, voljela bi da i naši pratioci mogu da ih pomaze sada. Stvarno? Da. Tako su lijepi. Vidi moje. Neka ih sad kod njihove mame, ajde sada polako da izađemo da ih više ne diramo. Da.
Deco, Mali. hoćemo da odemo sada na rudnik da kupimo koncentrat za male piliće. Da. Idemo kod čika Duleta na rudnik sada polako. Da. Hajmo. Ajmo. Pomaže Bog. Bog ti pomogao. Dobar dan, čika Dule. Dobar dan. Kako ste? Eto, dobro je. Da vas pitam, juče nam je se kvočka ispilila piliće. Dobro. I treba će nam koncentrat za te iste piliće. Imamo Ima. 8 komada. Ima jedinica. Kažite mi koliko košta, kakav je... 10 kila 570 dinara. A to je ovaj ovdje koncentrat? Jeste, 100%. Aha. Znači napredovat će nam pilići od tog koncentrata, dobro. Sigurno. Dobro, samo da pitam deco. Deco, čika Dula ima koncentrat za piliće. Hoćemo da kupimo? Da. Znači čika Dule ovaj da uzmemo. Daj. Pilić, evo ga nacrtano pile. Jest. Starter od 1 dan. Ne možeš, ti se previše teško. Daj da pokušam. Opa, može baš lako. Polako, deco. Ja uplaši stepi. Je. Sipat ćemo malo hrane, Da. pošto su oni jako mali. Ili ona ključka sa pile. Njoj se dopada koncentrat koji smo kupili. Da. Deco, Mali. da li ste vidjeli kako mama uči njene piliće da jedu? Da. Još od prvih dana oni saznaju kako da se sami snađu u životu. Da. Sada imamo male piliće, a pre nekoliko dana smo dobili male prasiće. Šta imamo još od malih životinja? Pa, uskoro ćemo imati malu telu. Tako je, ali imamo i male jagnjiće. Ja sam zaboravila. Zaboravila si na njih. Da. Šta vam je od svih tih malih životinja dok su male najzanimljivije? Pile. Idemo sada, ostavimo koku sa njenim pilićima i idemo da vidimo šta rade naši jagnjići i šta rade naši prasići. Ajde, idemo sada. Hajdemo. Gdje su naši mali prasići, deco? Jedno ih ovdje. Svi su se provukli. Prasić. I ne mali šaliri. Sad je prestav. Vidite kako su oni oprezni, kako su plašljivi. Da. Ko se tu čuje ispred štale? Je li to naš Petlić? Da. To je tata svih onih pilića, jel da? Da. To je... Da. A čekaj samo moment. Pogledajte kako je srećan pošto je dobio dečicu. Stepi? Ravni! Ljudi, nadam se da vam se dopao naš današnji video. Ako jeste, obavezno ga. Lajkujte. Ako se niste pretplatili na naš YouTube kanal, obavezno to učinite klikom na... Prati. A mi se vidimo za 7 dana u novom videu. Vole vas Ivo Car!
Tića i Stefi!